braćo i sestre, htio da postavim pitanje našem narodu. Pošto očigledno masa ljudi nije shvatila ozbiljna situacija o kojoj sam sinoć pričao, niste shvatili gdje se trenutno nalazimo kao narod i da zaista nestajemo. Evo, danas sam dobio jedno 10 video snimaka od raznih prijatelja gdje ljudi snimaju naš narod ispred policijskih stanica koji čekaju na pasoše jer im se hitno žuri na more jer prošle godine nisu oprali svoje noge u morskoj vodi pa ove godine moraju. Eto, zanima me čisto, braćo i sestre, pošto ne uviđate problem koji imamo u državi gdje je narod na rubu egzistencijalnog problema, gdje nema da jede, a uskoro neće imati ni pijaću vodu, pošto vladajuća koalicija na čelu s ovim diktatorom, velikim bratom, planira da proda i gradski vodovod i da prodaju i ovo malo, da kažemo, društveno korisnih firmi i organizacija koje su u sklopu države. Pa me čisto zanima, jer vam je toliko potrebno da se ove godine kupate i brčkate na moru, jer ne možete kod kuće u lavoru. Fascinantni ste mi, zaista. Ja se nadam da će, da kažemo, ovaj broj ljudi što se probudio i što razmišlja svojom glavom, da se konačno oglasi na oglasnoj tabli i da krenemo da drmamo kavez velikom bratu, jer vreme je da svi oni koji su uradili zlo ovom narodu, a mnogo ih je, da ga odgovaraju kako dolikuje. Jer meni je jako žao, je žalosno da svaki dan me neko pita u inbox poruku, brate, koju bocku da primim. Mislim, prosto mi je neverovatno da u 21. veku, u veku kada vi imate pristup ne samo internetu, nego svim mogućim informacijama, pitate doktor Google-a, doktor Google vam sve kaže. A vi ste toliko zatupljeni, da ne kažem priglupi i glupi, da ne shvatate svojom glavom i da uporno ćutite i okrećete glavu od problema u kome se nalazi čitava naša majka Srbija. Jako žalosno, jako tužno. I prosto mi je svakim danom sve fascinantnije i fascinantnije da mi kao narod, eto, od sinoć do sad, opet, ja kažem, javljaju se ljudi, pišu inbox, kako ćemo, brate, šta ćemo, brate. Pa ja vam sinoć poludih rešenje kako može da se promeni sistem, ali očigledno da ovaj sistem pojedincima odgovara. Pa tako da vidjet ćemo u skorije vreme, skorije budućnosti. Evo, ljudi me pozivaju 28. da izađem kao glas naroda, da snimam vezano za Srđana Žunića. Zovu me i na neke sastanke. Moji meni ti sastanci ništa ne znači, niti mi trebaju u životu. Ja hoću da se sastanem sa običnim ljudima, sa običnim narodom. Mene ne zanima, ja sam običan čovjek. Ja sam seljak čovjek iz Srbije, brale. Ništa me ne zanima. Zanima me bitno pitanje koje se dešava u našoj zemlji. A to je da nestajemo kao narod, da smo gladni i žedni, da nam djecu uče bolestima i onome što ne bi trebalo uopšte škola da propagira. Tako da, braćo i sestre, eto, imate vremena, svo vreme ovog sveta, ako ne krenete da se borite i da menjate sebe, kao pojedinca, i da druge ljude budite, da krenete da menjate stvari oko sebe, mi smo ga ugasili. Uporno mi šaljete poruke sa pitanjima kako ćemo i šta ćemo. Ja sinoć 40 i kusur minuta pričah očigledno u prazno. Je li ne čujete dobro
ili ne znam šta je problem. Pa eto, braće i sestre, vidjet ćemo šta će biti za 10-15 mjesec dana, pošto očigledno ljudi dosta su prali ruke, sad hoće malo i noge da brčnu u slanoj vodi, jer ipak more je najbitnije očigledno. A to što ćemo da kao narod, kao država, nestanemo u potpunosti, ma koga šiša, nema veze. Samo vi trčite da se bocnete, da se okupate, možda vam je ovo zadnje kupanje na moru, pošto ne verujete, masa njih ne veruje da se zaista umire od njihovih boca. Pa, kad budete mirisali cveće od ozdo, nemojte posle da kažete, e, onaj Marko možda je bio u pravu, jer nećete moći da kažete. Razmislite, braće i sestre, možda ja neki put i previše pričam, možda vas i davim sa istim stvarima, jer mi uporno ne radimo ni delić onog što bi trebali da promijenimo, a problem je u našoj državi. Znači, naša država je u problemu, a opet se javljaju ovi sunđer bobovi meni u inbox i pitaju me da li želim da podržim vladu narodnog spasa. Pa da im kažem opet javno, pošto ne mogu svima da im odgovorim ponaosob, mrzi me iskreno, odgovaram običnim ljudima. Ja podržavam to što je čovjek samoproglašeni vožd. Svaka mu čast, kapa do poda. Autolimar Đoša, eto ja sad planiram, sutra sam razmišljao, još ću vidjeti, ja kažem, kako bude situacija dozvolila. Sutra ujutru dodem u crkvu, pa da vidim da nabavim, moram sutra da nabavim, to jest večeras da nabavim mač. Pa da me Martina proglasi za cara Srbije, pošto očigledno fali nam samo car, imali smo kralja, imamo velikog brata, eto car nam fali. Pa eto, možda ćete da se pridružite jednom caru. Pošto očigledno mi smo toliko lud narod, da ne kapiramo neke stvari, jer ne možemo da uklavirimo, što se kaže. Neću puno dužiti. Sve već dobro znate. Budite mi pozdravljeni, lepi, nasmejani. Ispakujte kofere. More vas zove. Zbogom, narode moje.